Koliko god da je lepa i opuštajuća, sezona kupanja u bazenima donosi novi stres za roditelje. Naročito onih mališana koji su prohodali ili su tek se ohrabrili da plivaju, da se sa drugarima kupaju i zabavljaju, naravno u sve popularnim akvaparkovima. Javnost u Srbiji dodatno je šokirana nemilim događajem u Zmajevu kod Vrbasa, gde se pre samo dva dana jednogodišnja devojčica, beba, udavila u gumenom bazenu. Bezbednost dece na bazenima zahteva dodatnu pažnju službe spasilaca, ali i savesno ponašanje kako dece, tako i njihovih roditelja. Zašto se deca, zapravo zašto su opuštenija i slobodno ponašaju u bazenima i akvaparkovima naspram otvorenih voda poput reka, mora i jezera? Kao i koja pravila su ista za sve posetioce bazena, a ne uzimamo ih ozbiljno, to danas pitamo Maju Jovanović, predsjednicu NAOS-a, Nacionalne asocijacije za podršku, a na videovezi biće sa nama Milica Škorić iz službe za bezbednost bazena Jugovo. I jedno i drugoj želimo dobar dan i dobrodošlicu u naš program. Majo, evo, nažalost, svaka sezona kupanja sa sobom nosi i evo i određen ovaj tip informacija, odnosno tragedija, možemo slobodno da zaključimo, a i brigu, kako za roditelje, tako i za spasilačke službe, odnosno za spasioce na bazenima. Sve su popularni akva parkovi, tu nekako mislimo da smo relaksirani, često to budu naše destinacije i u inostranstvu, samo da bi deca nekako bila u svojoj priči, a da bismo mi uz neku knjigu mogli da odmaramo. Međutim, evo, ovde sada govorimo o privatnoj kući, privatnom bazenu i trenutku nepažnje. Čuli ste u uvodu ovu statistiku koja nam zapravo govori da u vrlo kratkom vremenskom intervalu, koliko se ne obrati pažnja na dete, ono zapravo prosto izgubi život, može da izgubi život. Tako, znate kako, pre svega ono što moramo da akcentujemo kada govorimo o bezbednosti dece, roditelj je osnov bezbednosti dece, ni jedna spasilačka ekipa, niti bilo koji spasilac na bazenu, na plaži, u akvaparku, ne može biti dominantan u bezbednosti ukoliko roditelj nema dovoljno odgovornosti, savesti i pažnje usmerene ka svom detetu. Da odmah budemo konkretni, zaboravite čitanje knjige dok se vaša deca kupaju na plaži ili u akvaparku, toga nema. Iz kog razloga vam govorim, i minut je dovoljan i 30 sekundi da dete izgubi život. Loš pad, povreda u 10 sekundi može napraviti zaista jednu takvu kobnu posledicu da mi nekada i toga nismo svesni kao roditelji. Ono što je jako važno da kada govorimo o opuštanju roditelja na akvaparkovima i bazenima, pa čak i bazenima kod kuće, bazeni kod kuće zahtevaju još veću opreznost, jer tu nemate zaista spasilac ili bilo koga ko će vam dati smjernice o postupanju, pogotovo kada u ovom slučaju smo imali troje dece koje je bilo u bazenu, jako niži malih kalendarskih godina i dete od godinu dana. Ne dopusti je da roditelj ostavlja decu u bazenu, pa čak i u kućnoj varijanti, u svome dvorištu, bez vidnog polja koje svake sekunde prati razvoj događaja. I da ja vam kažem, gutanje vode kod tako male dece izaziva zaista ozbiljan problem. Kada govorimo o akvaparkovima, zbog čega se roditelji opuste? Zato što su tu spasioci, spasilačke službe, ekipe i oni imaju dovoljno sadržaja koji će animirati decu, ali i u takvim uslovima zaista, jer brojni su bazeni akvaparkovi, jedan od njih je akvapark Jugovo zaista koji vodi najveću instancu bezbednosti kada su deca u pitanju, sadržaje za decu i za odrasle su potpuno odvojeni, apsolutno vlada jedna dominacija i da kažem jedna klima koja svake sekunde ima, oni svake sekunde imaju kontrolu nad dešavanjima i šta se događa, pa i na toboganima. Isto tako, čak i više, roditelji snose odgovornost i svoju decu ne mogu prepustati tek tako ljudima koji su tu da održavaju red, mir i bezbednost na bazenima, nego su u obavezi, pogotovo kada govorimo o deci nižih kalendarskih godina, da svake sekunde budu njima na oku i uvek preporučim da jako mala deca od godinu dve budu nekim neon mišićima, kupaćim gaćicama ili kupaćim kostimima za devojčice, ne bili čak i prilikom tog malog izlaska izbjeda. Zapravo budu uočljiviji. Jes, da budu uočljiviji, govorim pogotovo o maloj deci i ono što je jako važno kada su gužve u pitanju i kada je veliki broj ljudi, tako maloj deci, svaka teta zaliči na mamu, svaki čika zaliči na tatu i u roku od par sekundi može samo
samo između ležaljki krenuti za tom osobom i vi ste već iz vidnog polja izgubili vaše dete. Pa sad po svemu ovome što ste naveli, zapravo nema relaksacije ni jednog trenutka ukoliko smo prvenstveno roditelj i ukoliko smo roditelj male dece. Ima relaksacije, ali budite uz vaše dete. Sve vreme, da. Čitanje knjige ili, ali više nije knjiga. Telefon je sada, da. Telefon koji odvlači 90% pažnje više nego štivo pisano. Tu je takođe zamka. I vi se možete relaksirati. Vi dođete na akvapark i bazen da se relaksirate sa vašom decom. To znači da trebate provesti to malo slobodnog vremena što imate sa njima u vodi, a ne prepustiti ih da sami šetaju i obitavaju tamo. Da, evo objasnili ste nam događaj, pa bih još samo jedan put da podvučemo, ukoliko pogotovo smo roditelji mališana koji je u kategoriji od godinu dana, pa nadalje njima je nekako prirodno stanište s jedne strane, to smo imali priliku da vidimo da bebe skoro kada se rađaju u onim porođajima u vodi, da prvi impuls je plivanje. Međutim, to se umeđu vremenu do te prve godine već zaboravi, mi zapravo imamo dete neplivača, bez obzira na kućne uslove, trenutak nepažnje i evo ovakav trenutak. Funkcija sama drugačije funkcioniše tako do nekog razvojnog perioda i to mora da bude prvi, da kažemo, oprez i prvo upozorenje tako malu decu. Govorimo i o deci od 3 godine. Deca uzrasta godinu dana kada vi imate dete, ono zahteva brigu majke, roditelja i prosto vi imate tu neku potrebu da ga držite u ruci, da ga zaštitite. Već kada vam dete prohoda, vi ste već sa neke strane malo opušteni i onda kažete sebi pa da je ono hoda, ali u tom uzrastu su prosto najnebezbedniji jer se osjećaju sigurno, hodaju tamo, ovamo, idemo, gledamo, sve ih interesuje jer dete od godinu dana vi nosite, a dete od 2-3 godine samo. Da, i upravo tako, nažalost, u ovom slučaju su, kao što ste i vi naveli, bili prisutni stariji brat i sestra, ali je mala razlika između njih dok su oni dotrčali i informisali mamu, nažalost, već je bilo kasno. Mi stalno zaboravljamo, mi nekako mislimo, pogotovo kada su to organizovane zabave ili vreme za relaksaciju, da tu treba u potpunosti da se relaksiramo. No, međutim, nije tako. Svako takvo mesto podrazumeva i poštovanje određenih pravila. Pitanje koliko smo edukovani, u stvari nekako na tome su, kada je naša generacija u pitanju, najviše insistirali naši roditelji. Bukvalno kada odete na bazen, oni vam postave pravila dokle možete, dokle ne možete i dobro je, poznate su mame koje se podignu i taj pokret rukom izlazi iz vode. To je očigledno sad već malo drugačije i gde bismo mi mogli da naučimo tu neku vrstu obuke ili ponašanja i pravila ponašanja na bazenima, jer znamo da veliki broj, evo konkretno beogradskih mališana, svoje slobodno vreme, odnosno raspust, provode na beogradskim bazenima. To je jako lepo i treba zaista da postoji taj moment relaksacije i nekog zabavnog sadržaja koji je deci potrebna, socijalizacija pred svega. Za početak bi roditelji i deca koji ulaze u bazen trebali da pročitaju. Na samom ulazu, znači gotovo svim bazenima i akvaparkovima stoji postulat ponašanja, skakanja, neskakanja, znači pravila ponašanja prilikom ulaska u bazen. To je za početak, obratite pažnju pogledom. Sve su nam informacije dostupne, ali i da nema toga, podrazumeva se da šta je bezbedno skakanje, šta je nebezbedno skakanje, da u bazenu sa malom decom ne mogu skakati velika deca, jer i prilikom skoka velikog deteta na malo dete može doći do ozbiljne povrede, razumete. I primetno je da u velikom broju slučajeva zaista gotovo poslednjih godina na bazenima, u akvaparkovima postoji prisutan sve veći broj spasilaca. Baš upravo iz tog razloga je su nam deca izgubila neku, da kažemo, kulturu ponašanja u takvom jednom okruženju. Dete ako nema sugestiju roditelja, pa što vi očekujete od njega? Ono neće znati kako treba se ponaša, njemu je bitno da se zabavi, pogotovo govorimo o tinejdžerima, veći deci, njemu je bitno da se zabavi, da se spusti na tobogan, da ne sačekaju prvo koji je sišao da odmah krenu sa njim, to zaista mogu biti kobne povrede kada se u takvim slučajima radi, ali zaista u ovakvim parkovima gde ja prolazim i bazenima gde zaista imam prilike da se krećem, vidim da čak i brojni ljudi koji vode računa o bezbednosti budu na vrhu tobogana i ne dozvoljavaju da se lančano silazi, nego da vode tu neku, da kažemo, disciplinu i to je jako važno u cijeloj ovom priči. I postoji ipak ta reakcija kada se čuje pištaljka, nekako svi se prenu i kada vam spasilac kaže pomeri se, nemoj to da radiš, mada kratko ih drži to, ali dobro, tu su sad onda spasilačke službe koje se bave našim bezbednošću. Da li imaju više posla?
posla, to ćemo sada pitati, jer upravo ste vi dali dobro šlagvorta i pohvale na račun bezbednosti bazena na koji sada idemo slikom. Ja mislim da je Milica tu, Škorić iz službe bezbednosti bazena Jugovo. Milice, tu ste, dobar dan. Hvala vam na vremenu koje odvajate za gledalce jutarnjeg programa Tanjug televizije. Evo, čuli smo šta Maja kaže konkretno za vaš bazen. Koji su to izazovi u ovoj sezoni pred vama? Konkretno, evo, posle ovoga da ovakva jedna tragedija može da se dogodi u kućnim uslovima gde mislimo da je fokus roditelja u potpunosti na nama. Vi ste lica koji ponekad moraju da brinu i više no sami roditelji koji su možda i previše željni relaksacije. Kako to izgleda sada ukoliko biste pravili neko poređenje vremena kad ste vi bili dete i ovog sada? Dobar dan i hvala vam na pozivu. Pa pre svega moram da istaknem da Akvapark Jugovo, iako je koncipiran tako da pruža maksimalan užitak našim posetijecima, ovo je ujedno i najbezbedniji vodeni objekat u Srbiji. Ovde postoji tim spasilaca koji svakodnevno prati situaciju, tako da su naši posetioci pod budnim okom spasilačkog tima koji su zaduženi za njihovu bezbednost ne samo u vodi, već i van bazena. Akvapark, kao što možete vidjeti i uza mene, poseduje bazene različitih veličina i tobogane različitih dimenzija, ali mi poseban akcenat stavljamo na brigu o najmlađim posetiocima, pa smo za njih napravili odvojene dečije bazene, ali i igraonice u vodi i hladovini kako bi sprečili da dođe do bilo kakve povrede ili nešto tome slično. Takođe, ono što posebno moram da naglasim jeste da je i nivo vode regulisan tako da bude prilagođen različitim uslovima i Akvapark Jugovo ističe da porodica, pošto su oni naši najčešći posetioci, izađemo u susret na svaki mogući način, pa su za njih pripremljene i brojne pogodnosti poput, recimo, family paketa. Takođe, iskoristila bih priliku da sve vaše gledalce pozovem da nas posete ovde u Akvaparku Jugovo i da uživaju u ovim vrelim letnjim danima, a sigurna sam da će im se svideti restoran Belvedere koji u okviru našeg kompleksa, koji kao što možete vidjeti pruža prelep pogled na Dunav. Da, jedan prelep dan, očigledno, u vašem kompleksu. Ono što želim da vas pitam, a tiče se bezbednosti, koliko je neophodno spasilaca da bi nekako svi bili mirni? Da li primećujete ovo o čemu smo Maja i ja govorili, da nekako roditeljska pažnja, i oni su umorni, razumemo, ali odlazi u pravcu telefona, knjige, razgovora sa prijateljima, koliko su fokusirani na svoje mališane i zapravo sveukupno koliki je izazov i kakav je izazov pred vama svakog dana kada radi bazen? Pa moram da naglasim da je obezbeđenje, odnosno spasilački tim, postoji poseban spasilački tim za dečije bazene i posebno za bazene u kojima se kupaju odrasli. Recimo da je u zavisnosti od posećenosti neka cifra spasilaca, recimo tu oko 10, između 10 i 12 spasilaca koji su svakodnevno aktivni, koji brinu o bezbednosti naših posetilaca. Takođe, savjet je njihov jeste da roditelji ipak drže na oku svoju decu i složila bih se sa mojom sagovornicom da nose neku upečatljivu boju, čisto da budu uočljivi i da budu na dohvat ruke svojih roditelja. Naravno, spasioci su tu, obučeni su što se tiče prve pomoći i mogu da pruže pomoć kada je u pitanju neka sitnija povreda i ostalo, ali ipak, recimo, da glavnu odgovornost moraju snose roditelji i da brinu o svojoj djeci. Milice, koliko, evo sad smo Maja i ja konstatovali nekako ta zvuk pištaljke kada je dosta skakanja, koje uopšte zapravo ne bi ni trebalo da se događa na bazenima, nas je uvek upozoravao i onda smo znali u toj sve zaigranosti, što je logično za decu, i da stanemo, da obratimo pažnju na spasioca i da poštujemo sva ona pravila koje će nam on niz puta ponoviti u toku dana. Kakve su to situacije? Jel su sad tinejdžeri na isti način prosto poštuju sve ono što im spasioci kažu ili nekako su u svojoj priči u smislu osvajanja prostora i nametanja svojih pravila?
Znate kako, uvek je bilo i bit će tih koji krše ta pravila, naravno, ali kao što je Marija istakla, ispred svakog akvaparka, pa tako i našeg, i na vidnim mestima su označeni pravilnici koji moraju da se poštuju, koji podrazumevaju da se ne skače. Naravno, tu su spasioci, spasilački tim da, ukoliko dođe do takvih neprijatnih situacija, ipak reaguju diplomatski, onako, da pokušaju da popričaju sa tim osobama, ali mogu reći da te situacije, iako su svakodnevne, moramo da se pohvalimo da nismo imali neke drastične slučajeve gde ljudi baš nisu slušali upozorenja i savete spasioca. Kada govorimo o starosnoj granici, je li ona postoji u smislu dece, od kad bi zapravo oni trebali da postanu posetioci bazena? Pa recimo od nekih godinu dana smatramo, naravno uzevši u obzir i kako je vreme, jer ogromne temperature sigurno nisu pogodne za tek rođene bebe ili bebe stare par meseci, ali eto recimo da je optimalno od recimo godinu, eventualno najbolje bi bilo od treće godine. Da, Bridžet ćemo ostaniti još malo sa nama i o nekim vrstama preporuke, fokus je na deci, naravno o poštovanju pravila, zajedništvu kada su bezbedonosne službe, odnosno bezbednosne službe u pitanju na bazenima, tako i, ali Bridžet ćemo malo i o starijim sugrađanima, koliko su oni spremni da poštuju pravila, a vi spremni da izađete u susret, razne se stvari događaju na bazenu, pogotovo na ovako visokim temperaturama. Majo, evo to negde u različitim oblastima stičem utisak da smo malo izgubili kontinuitet one kulture, poštovanja, pravila pročitanog kada uđemo, ali uvek postoje načini u krajnjem slučaju, ukoliko ih ne poštujemo baš, mada evo čuli smo od Milice, nisu imali do sada takve slučajeve, ali postoji nekad kad se to kao ponašamo po istom modelu, pa nikad kraja, onda naravno pretpostavljam da će nas spasioci zamoliti da napustimo bazen, ukoliko i naravno unosimo i neku vrstu nemira svim posetiocima bazena koji su došli tu da uživaju. Bila sam prisutna i takve situacije, ali zaista... Sve je to život. Znate kako, kada se vi bavite profesionalnim poslom, samim tim da biste govorili o nečemu, vi morate proći i vidjeti terenu, šta se događa, kako se ponašaju. Znači, mi u velikom broju slučajeva ja obiđem zaista bazene, akvaparkove, da prosto vidim tu klimu ponašanja među roditeljima, među starijima, i ono što mogu da zapazim, da postoji jedan broj starijih sugrađana koji su jako disciplinovi. Čak šta više, kada primete, to je neverovatno, da dete odšetava od roditelja, oni ga vrate, iako to nije njihovo dete. Verovatno taj usređeni stari sistem vaspitanja i održavanja deteta na vidiku u njima stvara tu neku odgovornost i zabrinutost, da zaista mi se događalo da nekih 2-3 puta vidim da stariji bračni par upozori roditelje da njihovo dete odlazi ili prosto upozori dete koje skače u blizini nekoga, da onako vaspitno ga upozori, ne smeš da skačeš. I da vam kažem, meni se to jako dopada. Jer pored spasilačkih timova koji su na bazenima, razumete, kada vi imate nekog starijeg odgovornog, recimo događa se da otac grupu dečaka, tinejdžera zamoli da ne skaču blizu manjih dečaka jer mogu da ih povrede, kulturan, lep način i objasni šta može da se dogodi i da kasnije kada se vi okrenete posle pola sata oni se igraju s loptom. Razumete? Znači, nije samo bitno nasilje, vikati, pratiti zvižduk spasačkog tima, to je najvažnije, ali kada vi imate nekog starijeg koji će grupicu dece koja su došla sama... I da vam na lep način to objasni. Jeste, bez agresije i vi nakon toga dobijete jedan pozitivan efekat. To je jako važno. Ja se izvinjavam ako će neko da me shvati pogrešno, ali smatram da imam svo pravo to da kažem pred svega kao roditelj i kao neko ko se javno obraća i upozorava na moguće neželjene situacije. Ukoliko drugi roditelji adekvatno ne vaspitavaju svoju decu, drago mi je da postoje starije kategorije ljudi, pa čak i da kažemo roditelja druge dece, ali na jedan neagresivan verbalan način, edukativan način, objasne grupi mladih tinejdžera šta može, šta ne može, kako treba, kroz jedan, da kažemo, specifičan način šale koja je baš edukativna i urodi plodom. Da, to je jako važno. Dobar primer, o tome se radi. I jako je važno da kažem da zaista spasilački timovi gde sam ja bila prisutna, pa i od akvaparka Jugovo, ne koriste tu verbalnu nasilničku formu upozoravanja. Povišen ton, da. Pištoljka stani, ne može, upozore. I to je jako važno, jer kod tinejdžera imate taj neki sindrom negativan na verbalnu upozorenje koje... Pa na agresiju, a reagujete agresijom. Jeste, tako je. I jako je važan i taj psihološki moment koji koriste. Ja sam to dobro propratila. Videla sam koje su anomalije. I da vam kažem, potrebno je da i na
bazenima i u akvaparkovima bude taj, da kažemo, stariji gard naših sugrađana koji će onako edukativnom metodom malo i roditelji vaspitati kada ih upozore da dete odšetava dalje od njih. To je samo jedna od situacija. A kakvih je bilo situacija, evo, za sam kraj, bukvalno nam je ostao još jedan minut, kada govorimo, Milice, o tim starijim sugrađanima, zato što ipak postoji, kada su nenormalno ovako visoke temperature, oni bi trebali da se povuku sa sunca, kada govorimo o nekoj dinamici konzumiranja hrane, takođe to može biti opasno. I generalno, kada govorimo o kulturi, poštovanje mesta na kome smo bili, da li i dalje ono što ostane za posetiocima bude prilično velika količina smeća ili smo sada već spremni da na lepo odgovorimo lepim i budemo odgovorni prema bazenima Jugovo? Pa da, naš savjet tiče da izbjegavaju izlaženje na pogotovo prilikom visokih temperatura, ukoliko se baš odluče da posete naš akvapark ili bilo bazen. Naš savjet je da ipak ostanu u hladovini kako bi se izbjeglo neke komplikacije ili neke stvaranje možda dođe i do toplotnog udara. Što se tiče smeća koje ste spomenuli, onoga što ostaje iza posetioca, moram da naglasim da su naši posetioci vrlo, da kažem, vredni i svi duše i mi ovdje imamo postavljene kante na takih metar, dva, tako da ne postoji izgovor da smeće svoje ne bace. Milice, hvala veliko na ovom uključenju i evo dočarali ste nam koliko je to moguće, ali najlepše da mi vas posetimo i da Jugovo doživimo, to je i Majina preporuka. Maja, hvala najlepše na gostovanju.